Sutrašnji duel igraće se sa izuzetno ozbiljnim klubom koji prema rečima trenera Belih, Marka Vidojevića, vodi odličan stručnjak Božić. Naša ekipa spremna je za ovaj susret. Jagodini derbi, kolac s jednom ekipom koja je došla iz jednog ranga iz kog je i Radnički, znači iz prve lige, do pre dve godine superligaš. Izuzetno ozbiljan klub, izuzetno ozbiljan tim. Sa dva remija ulaze u ovo prvenstvo, mi sa dve pobede. To nas negde obavezuje da nastavimo u ovom ritmu, da nastavimo ono što smo započeli pre dva kola i generalno što smo započeli početkom prošle, odnosno ove tekuće sezone. Prvi duel ova dva rivala u Pirotu završen je rezultatom 1-1. Na to je podsjetio fudbaler Belih Nikola Vlajković, koji je deo karijere proveo u Jagodini. Mogu da kažem da smo bili bolji na toj utakmici. Imali smo dosta šansi gde nismo pretvorili u gol. Oni su imali tu jednu dubinsku loptu i završeno je nerešenim rezultatom. Evo, sutra možemo da opravdamo to i da bude u našu korist. Pre svega moram da kažem da su oni dosta agresivna ekipa, mlada ekipa. Što se nas tiče, mi smo dobro smo radili ove nedelje, atmosfera nam je odlična. Tako da na iskustvu mislim da možemo da ih dobijemo. Očekujemo pobedu ako uđemo maksimalno ozbiljno od samog početka. Kako je dodao strateg Belih, Vidojević, pred našom ekipom je težak zadatak. Igraće se na dobro uređenom terenu u idealnim uslovima. Ono što je potrebno Radničkom je neuporedivo veća ambicija. To je jedna mlada ekipa, dosta agresivna, sa puno poleta, puno želje igra i to je negde gde pre svega mi moramo da odgovorimo, da nađemo za tu njihovu agresivnost odgovora. To je sve u glavama igrača, mislim da su spremni, to sam im predočio i juče. Ako budemo na 100%, ako budemo sa te strane motiva, želje i te neke agresije, mislim u samoj igri, uspeli da odgovorimo njima, onda mislim da je prednost na našoj strani igrački. Sigurno da smo kvalitetni i to ne treba da krijemo, u krajnjem slučaju to pokazuje neka pozicija na tabeli. Imamo obavezu da igramo na 3 boda, ali da će biti lako neće, mislim da je to uz ovaj sljedeći derbi koji dolazi sigurno najbolja ekipa u ovom rangu takmičenja. Utakmica 20. kola Srpske lige Istok igra se u Jagodini sutra od 16 sati.